Danas smo malo pecali, a malo više smo obavljali posao ribočuvarske službe korisnika koji je očigledno zaboravio za neke od svojih voda. Ovo je jedno od šljunkara u blizini Velike Morave. I tako smo izvadili dve mreže i sekli smo ih da se gospoda ribokradice iznenade. U jednoj od ovih mreža, ovu se tek treba da sečemo. Aleks je greškom zakačio. Zakačio je mrežu i kad smo došli videli smo ovu ogromnu praistorijsku babušku, crnu, brate, strašnu. Crnu. Pa od jednog... Dva kila, verovatno. Ogromna, strašna babuška. Nikad nisam vidio takvu babušku. Oslobodili smo je. Malo smo je secnuli na reku. Nisam je ja secnuo. Onda je mreža, verovatno. Mreža je secnula. I tako, ovo je alatka koju smo je oslobodili. Sad ćemo da sapimo mrežu. Tako, sad ćemo nastavak mreže. Da malo... Vraćemo možda neku štuku. I sad ćemo babušku da vratimo u vodu. Samo da pomerimo štap. Štučiji štap. Evo ga, monstru. Iz jednih bara. To je to, to je babuška. Yeah. Bravo majstore. Evo je mrežica. Bravo. Samo trenutak. Bravo. Evo je mrežica, sad nastavljamo mrežica, da sečemo mrežicu. I možda ćemo da se uključimo ponovo, možda nećemo. Ali, eto, to vam je to sa jedne od bara u blizini Velike Morave. Baš će ribokradice da se prijatno iznenade. Prijatno, čao, čao.